what you trying to do to me? It's like we can't stop, we're enemies, but we get along when I'm inside you. I zdravo svima, ja sam Gamer Bre i danas nastavljamo sa Call of Duty Modern Warfare 2. Znači, pokušat ću da pređem ovu misiju 2-3 puta, pa ako ne uspije, nikom ništa. Krećemo, ljudi. Znači, na prvom videu nisam mogu da vam ostavim ovaj link kuda sam skinuo ovo, mislim mogo sam, ali sam zaboravio. Tako da ću sad u ovom videu da vam ostavim. Prvo sam uradio samo da budem siguran da sam ga ubio, ali prošli put sam se zeznuo pa je on pozvao nešto svoje čuvare i onda sam se jako zeznuo, onda sam mu i umro. Dobro, ovog sam ubio, ljudi. Dobro je, ovo je bio ustao, ali sam ga odmah ubio da ne bi pozvao na svoje ostale čuvare. Razbijem. Ovdje sam se prošli. They're onto us. Open fire. Ljudi, opet sam se ovdje zeznuo. Careful about picking up enemy weapons, Roach. Any unsuppressed firearms will attract a lot of attention. Dobro, Give ljudi. away our position, Roach. This is only going to get harder. Spasao sam se, znači ovo je bilo baš za malo. Prošli put nisam uspio da se spasem, ali evo ovaj put sam baš imao sreće. Uzeo sam ovu pušku rafalnu, inače bi jako teško prešao. Ovo je za snajperom. Nicely done. Ej ljudi, ovdje sam ja prošli put umro. We're spotted. Take them out. Jo ljudi! Ljudi, ubi sam. Ljudi, tako sam blizu bio. Idemo opet. Let's do this. Ljudi, probat ću ovo još jednom da pređem, pa ako ne uspijem, stvarno ne znam šta ću, ali ovo je izuzetno teška misija s obzirom da sam početnik u ovoj igrici. I izuzetno teška, baš. Znači, jedna od težih igrica, mislim od težih levela. Sada svakoga gađam po dva puta, da ne ispadne da ga ne ubijem, a to mi uopšte se ne sviđa kad ga ne ubijem, on pozove ostale svoje klipane i onda me oni sigurno ubiju. Jako je teško se obzirom, prvi put sam imao jako mnogo sreće. Dobro, uspio sam ljudi. Dobro, ubio sam ga sigurno. To je bilo važno. Ostalo me nije zanimalo.
Evo, ubio sam ljudi ovoga, nije. To je svoja debila. Dobro, ni ovaj nije uspio i sada se vraćam opet do onog dela. I prošli put nisam mogao pređi. Sada pokušati na drugu taktiku. Sačekat ću. Vidimo da ima prođu. To je jedina taktika koju mogu da smislim. Sačekamo Rubina dok oni ne prođu. Idemo tako mogu sa računom s njima. Ja, majko moja. Видишь, поищи там, за деревьями. Туда. Я слышал, там пустых пещер. Ой, те kako neće vidjeti. Не могу идти далеко. Otišli su. To mi se sviđa. Dobro ljudi, izlećemo ovo uspjeti da pređemo. Ovi likovi su otišli. Вижу, они прямо за холмом. Вперед! Виктор, никого не видишь? Pa se vraćaju. Погоди, я что-то видел. Сюда. Виктор, там, я кого-то засунул. Туда. Я слышал, там пустых пещер. Ja, ljudi. Ljudi, dobro je. Туда, быстро. Prošao sam ove likove. Bio sam se ljudi ustro. Они прямо за холмом. Вперед! Рассыпаться. Найти нарушителя. Ljudi, bio sam se toliko ukenio. Они где-то рядом. Izuzetno je težak ovaj deo sada.